Anđela Đuričić je sinoć tokom pretresa nedelje urnisala Zoricu Marković, na koju je i nasrnula, zbog čega je pevačici podlilo. Danas je odlučila da joj se izvini, ali je Ana Ćurčić uhvatila u laži. Žena je prva došla do kreveta i počela da me provocira. Vikala je Anđela. Pusti me te tvoje priče, molim te, rekla je Ana, koja je više puta istakla da Anđela laže. Ja tebe sinoć nisam ni u jednom trenutku spomenula. Sad hoću da kažem nešto u miru ako mogu. Meni je sinoć bilo žao što je njoj pozlilo, ali za mene je ona i dalje loša žena, pričala je Anđela. Što se ti sad izvinjavaš Zorici? Pitao je Neca. Ja hoću vama javno da se izvinim kao ženi. Ne želim da niko zbog mene ovdje ima zdravstvene probleme. Samo nemojte da mi pretite ovdje, da me komentarišete. Ja vas ne diram. Sama sam sve ovo sebi napravila. Nisam dobro. Ako prihvatate, super. Ako ne, ne moramo da razgovaramo, rekla je Anđela Đuričić.